svagda oni što ljube spasenje Tvoje, da se veliča Bog, a ja sam ništiju, Bog Bože, pomozi mi. Pomoćnik moj, izbavitelj moj, Ti jesi, Gospode, ne zakasni. Bože, u Tebe se pouzdah da se ne postidim do veka, pravdom Tvojom izbavi me, izvedi me, prikloni mi uho Tvoje, spasi me. Budi mi Bog zaštitnik i mesto utvrđeno da me spaseš, jer utvrđenje moje i pribirište moje Ti jesi. Bože moj, izbavi me iz ruke bezbožnika, iz ruke bezakonika i nepravdujućeg, jer si Ti trpljenje moje, Gospode, Gospode, nado moje od mladosti moje. Na Tebe se oslonih od utrobe, od materice majke moje, Ti si moj pokrovitelj. U Tebi je hvalopoj moj svagda, kao čudo postadoh mnogima, a Ti si pomoćnik silni. Da se ispune usta moja hvale Tvoje, da pevam slavu Tvoju, sav dan veliko lijepije Tvoje. Ne odbaci me u vreme starosti, kada nestane snage moje, ne napusti me, jer mi rekoše neprijatelji moji i oni što vrebaju dušu moju zaključiše zajedno i govoreći, Boga je ostavio, gonite ga, uhvatite ga, jer nema ko da ga izbavi. Bože moj, ne udaljuj se od mene, Bože moj, pohitaju pomoć moju, da se posrame i iščeznu koji klevetaju dušu moju, da se obuku u sramotu i stid koji mi traže zala, a ja ću svagda nadati se u Tebe i pridodat ću svakoj hvali Tvoje. Usta će moje javljati pravdu Tvoju, sav dan spasenje Tvoje, jer ne znam pismenosti. Ući ću u sili Gospodnjoj, Gospode, spominjaću pravdu Tebe jedinoga. Bože, naučio si me od mladosti moje i do sada objavljujem čudesa Tvoja i do starosti i ostarelosti, Bože moj, ne ostavljaj me, dok ne objavim mišicu Tvoju svemu naraštaju dolazećem.